Znači, napokon je došao taj dan. Uzeo sam svoja kola, položio sam u novembru prošle godine. Imao sam mnogo planova da uzem svoja kola. Nisam uzeo do sad, znači prošlo više 6 mjeseci. Onaj Mercedes koji ste vidjeli nije moj bio, to mi je dao dobar drugar da vozim dok ne uzem svoje kola. Škoda isto nije bila moja, tako da hvala njima mnogo. Ali napokon je došao taj dan. Hvala vam, znači bukvalno do neba. Ne znam kako da vam se više izahvalim, ne znam više ni šta da kažem. Tako da, ajde da vidite šta sam to uzeo. Znači to je to, ljudi, Porsche Macan 2019. godina, pravo iz salona, ja ću više ova mrlja, brać. Pravo iz salona, tek izašao, ili kako bi ga ja nazvao, Macan, realno. Macan ili Macan? Macan, tako ćemo ga zvati Macan, ovo je naša Macan. Moram napravim Instagram Baka Macan, tako da si zapratite Instagram Baka Macan. Mnogo je vruć. Ne mogu dovoljno da vam se zahvalim, bukvalno što ste mi omogućili da se priuštim ovo. Bukvalno svaka reč preko ove bi bila suvišna, zar ne? Ono kao, mogu samo kažem hvala. Jasno je da sam zahvalan i jasno je da smo ovo zajedno napravili. Ovo ovdje, pogledajte ove grilove. Vidi ovo, ne. Svi da neka lepša kola, iskreno. A to ti pričam. Pogledajte ovo kako sija. Znači ovo je budućnost. Ostali youtuberi su u 2019. Ja sam u 2069. Razumiješ? Pogledaj ovo. Ovo iz budućnosti ne došlo. Prelepi farovi, bukvalno. Tako da ako mi neko čukne far, ja idem u bankrot. Prelike. Znači, ključ je tu. Da svi znaju o čemu se radi. Dođem u kafić, znaš ono moje klasično. Znači ovo zamisliš da je sto u kafiću. I svi znaju koliko je sad. Wow! Ležeći! Pa brate, nisi osjetio ležeći, iskreno brate, a? Koji ležeći? A to ti pričam. Ja sam toliko srećan. Toliko... ne znam, znači ne mogu da opišem svoje emocije šta ja osjećam sada. Ja mogu sa 22 godine da vozim ovakva kola, da to budu moja kola. Nerealno, majke. Kažem, to bi bilo to za ovaj video. Ja se nadam da ste vi uživali. Hvala vam mnogo. Iskreno, mnogo sam srećan zbog ovoga. I očekujte mnogo kontenta zahvaljujući ovim kolima. Mnogo ideja imam i pokoj ima pucam. Novi vlasnik da bude zadovoljan novim autom i da će dobro da ga služi, što bi se rekao u narodu, je tako? Da te dobro služi, vlasnik što se javi kada kupiš nova kola i skeđeš nekako. Ljudi, ulazimo u Macana, opraštamo se s njim zauvek. Posljednja vožnja u ovom autu, stvarno će da mi nedostaje. Mnogo toga smo prošli zajedno. Teško mi je malo, opraštamo se sa mojim prvim kolima. Krećemo sad do kupca da snimimo primo predaju vozila. Nadam se će se kupcu svidjeti auto, tako da idemo. Evo ovo je adresa koju mi je kupac dao. Mislim da je ovdje. Ćemo da vidimo. Dobro mu je garaža, brate. Kupče! Pa vi ste! Čestitam, pa čekaj da te izljubim. Čestitam, stvarno. Nećemo se baš ljubiti jer je korona, moramo ono malo iz daleka. A da, nadam se će ti služi lepo, vrati. Malo sam prljao, kako se zove, od mene do tebe, bilo je blata i to, ali valjda me neće zaberiti. Znači šta imate da mi kažete o autu? Pa gledaj ovako, prljav je, ali u voznom stanju, izuzetan auto. Ima svetla, ima sve što automobil treba da ima. Metalne delove, plastične delove, ima točkove, znaš šta sam ovo htio da radim, ono da testiram amortizere, znaš ono, da vidimo kako radi. Dobro, Gledaj kako se podigao, a? Brate, ja sam... Još se diže. Uje... Pa to je kao ti kad bleš nekom kiricom. Znate, s ovim autom idem do vrha. Šta tvoja dobra bila fora? Ima i broj šasije. Imaš motor, broj šasije, broj tvoje keve zapisan na dnu. Imaš, brate... Šasije i... Ajde da, to je bilo to, nadam se će te služi lepo. Ljubite brat, a mi se vidimo, čao! Hvala puno, idemo da prozamo malo auto i da ga operamo. Pare, čekaj, evo ih, samo sekund. Si prave, dobar.
Dobar, hvala, čao. Nema na čemu. Pre svega hvala vama i hvala mom prijatelju, Baki Prasti što mi je omogućio ovo, tako da ne znam šta da kažem. Izgleda kao sprdnja, ali stvarno nije, stvarno sam uzeo auto. Idemo da ga provozamo malo. Ljubite brat u oko, samo jako i široko. Samo gaz, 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 to je moto, ko da dobio sam